Da bi se sve ovo i mnogo drugoga postiglo, potrebni su koherentni i trajni napori. Nama je hitno potrebna celovita strategija razvoja obrazovanja za sve nivoe obrazovanja, uključujući i celoživotno učenje. Strategija mora da odgovori na zahteve za povećanjem kvaliteta, pravednosti, efikasnosti i konkurentnosti obrazovnog sistema. Znam da je započeti rad na tom poslu i želim da istaknem važnost ovog rada. Znam da je u prethodnom periodu dosta toga urađeno i da je to dobro. Međutim, ipak postojeće analize sugerišu da opšti kvalitet obrazovanja u Srbiji mora da bude značajno bolji i da je još puno toga potrebno da se uradi i taj posao je pred nama.